Zakonom Srbije zabranjena je prodaja državnog poljoprivrednog zemljišta, 17.000 hektara zemljišta je vlada Srbije 2015. godine zaključkom vlade prenela na PKB tako što je obustavila sve upravne sporove. Zemljište je zatim prodato kao imovina, privatna imovina PKB-a. Zašto je to urađeno i zašto je država prodala ono što će morati da otkuplje od Al Dahre, mislim na put Beograd-Zrenjanin? Ne mogu da kažem da sam ekspert po tom pitanju, da bih vam sada detaljno i precizno na sve odgovarovali sam, ali znam rezultate i vidim da mnoge od Fiskalnog saveta pa do mnogih drugih, od MMF-a, Svetske banke i svih drugih, upravo podržavaju rešavanje tog problema. A podržavaju ga zato što smo mi imali ljude koji su nesposobni ili koji su mnogo krali kako god hoćete u prethodnom periodu i dovodili nas do nemogućih gubitaka. Uz ogromno ulaganje države, do ogromnih gubitaka u PKB-u, ja sam se sastao sa gospodinom Al Dahrejem u Davosu. Nažalost, nisam imao vremena da dugo sa njim razgovaram, ali sam ga zamolio da PKB bude, rekao bih, primer, ogledno dobro, uspešnog biznisa, da se pokaže da mogu da proizvode više, da plate mogu i moraju da budu više za zaposlene, jer PKB je preduzeće. Oni tu zemlju ne mogu da odnesu na Ćilimu, arapskom ili bilo kojem drugom, negde na neko drugo mesto. Dobit mogu. Takođe, mi nismo imali, morate da razumete, da probam da se oslobodimo. Ali ne može to da bude izgovor, gospodine Vučiću. Ali ja nemam izgovor, ja vam dajem objašnjenje. Ako se vama ne sviđa moj odgovor, ja to mogu da razumem. Izvinite, ne radi se o tome, zaista. Ali ja mislim da se radi o tome. Ja sam pitala zakon Srbije, kažete zabranjen. Ja mislim da se ovde radi o sledećem. Da mi želimo da imamo kompanije koje će da donose profit ove zemlje i koje će da plaćaju i porez na dobit, koji će da plaćaju sve ostale vrste poreza, a ne da svake godine država daje svoj novac da bi nadoknađivala gubitke. Ja mislim da je to ne samo čisto, već pre svega izuzetno korisno i izuzetno dobro za ekonomiju ove zemlje. Kada vam ja kažem, operativna dobit jedne godine, ako vi ne želite, da čujete moj odgovor, već želite da mi svaki put nešto novo dobacite, onda bolje da ne odgovaram. Zaista, ja sam pitala, zabranjeno je zakonima. Pa evo, ja sam vam odgovorio šta ja mislim, a sad, ako vi to, pre odluke vlade mora da prođe sve pravnike koji vam rade u Republičkom sekretarijatu za zakonodavstvo. Imali biste pravobranioca čiji je posao da zaštiti taj interes? O tome se radi, zaključkom vlade koje ste vi potpisali, pravobranilac je sprečen da radi svoj posao, on se žalio. Mi smo sprečili pravobranioca. Bukvalno to piše u zaključku i mi smo to objavili. Dobro. Vi verovatno niste stigli da gledate, nadam se da ćete imati prilike. Nisam, nemojte da se ljutite što nisam stigao da gledam. Uvek sam sve radio u najboljoj veri i u najboljoj nameri i uvek sve radim. I tu, ne znam da ste govorili o bilo čemu, volao bih da mi neko kaže kakve je tu korupcije bilo ili bilo čega kad idete na tender i u koje se ne javljaju svi oni koji su hteli da kupe.